gledat ćete u Subotici ubijen 21-godišnji mladić. Porodična tragedija u Paraćinu. Crne brojke na putevima Srbije. Dobro večer, ja sam Maša Nekić. Vi gledate novu epizodu emisije Na mesto zločina. U noći između subote i nedelje u Subotici došlo je do pucnjave. Smrtno je nastradao 21-godišnji mladić. Subota, nekoliko minuta posle ponoći, na automobil koji se kretao Segedinskim putem u Subotici ispaljeni su hici iz drugog vozila. Nažalost, u tom sukobu koji je posle žustre svađe i tuča prerastao u oružani napad, nastradao je Filip Zeljković koji ima tek 21 godinu. Policija je brzo reagovala, jer je policijska stanica svega nekoliko stotina metara od mesta obračuna, ali za nesrećnog mladića već je bilo kasno. Nažalost, on je podlegao ranama na licu mesta. Ono što je još zabrinjavajuće, što je sa njim u kolima bio i njegov rođeni 18-godišnji brat. Istog momenta sve je blokirano, blokiran je put, blokiran je prilaz tom delu grada. Verbalni sukob između dve grupe momaka započeo je na benzinskoj pumpi. Gde su se četvorica mladića posvađala, svi potukla i onako besni seli u svoje automobile i otišli. Krenuli su ka gradu, ka Subotici. Međutim, u jednom trenutku iz jednog automobila otvorena je vatra na drugi automobil. Dvojica mladića su se vratila i iz vozila u pokretu pucala na drugo vozilo u kojem je bio nastradali Filip. Posle obavljenog uviđaja, policija je privela više osoba koje se dovode u vezu sa ovim slučajem. Koliko je ispaljeno metaka i šta se tačno dogodilo, još uvek se ne zna, istraga je u toku. Policija je danas uhapsila određene osumnjičene, međutim, dalja istraga će utvrditi da li su i na koji način zapravo povezani sa samim zločinom. Ono što je tragično jeste da je, evo, ponovo još jedan mladi život izgubljen u različitim oružanim sukobima u našoj zemlji. Ovo se davno u Subotici nije desilo. Da, tek punoletni momci pucaju jedne na druge, to je zaista jedna strašna stvar. Filip je bio vaterpolista, njegovi poznanici kažu da je bio dobar, da je bio jako talentovan. Šta se desilo? Ko je ovo počinio? Nadam se da ćemo uskoro saznati. Motiv sukoba još nije poznat, ali se pretpostavlja da su u pitanju neraščišćeni računi između dve grupe mladića. Još jedan porodični zločin u kojem je ubijena žena dogodio se u subotu ujutru u Paraćinu. Policija je privela 73-godišnjeg muškarca. U noći između petka i subote dogodio se težak porodični zločin u Paraćinu. 73-godišnji Miladin L, kako se sumnja, ubio je svoju suprugu, dve godine mlađu Kaju L. On je nju, kao što kažem, kako se sumnja, ubio višestrukim ubodima nožem. Miladin L je priveden, on je ispred višeg javnog tužilaštva u Jagodini, on se branio da se zapravo ne seća celog tog događaja, da se ne seća ničega što se desilo te noći između petka i subota. Prema tim nekim prvim informacijama koje smo mi imali, on je suprugu bukvalno zaklao. Kobnog dana stariji bračni par se posvađao, a onda je došlo do krvoprolića. Njihov sin jedinac pronašao je majku u lokvi krvi i odmah pozvao policiju. Obdukcija njenog tela je završena. Danas smo dobili tu informaciju. Navodno, žena je ubijena sa 7 ugoda oštrim predmetom, pretpostavlja se nožem. Postavlja se pitanje šta može da bude motiv ove porodične tragedije. U međuvremenu su se oglasile i komšije koje su objašnjavale da su oni pre svega bili izuzetno skladan par, da se nisu svađali ranije, sve ih je začudilo to što se dogodilo.
Ono što su komšije rekli jeste da je na taj dan, u petak, on zapravo sahranio svog brata kojim nije bio više godina u kontaktu i kako oni kažu, moguće da ga je supruga nagovarala da ode na sahranu, ali opet to su sve spekulacije. Oko čega su se tačno posvađali, to sad možemo samo da nagađamo i mi i komšije, to znaju samo njih dvoje. Što je komšije pogotovo ostavilo u šoku jeste što kažu da su bili jako ugledan par, da su negovali svoju ljubav i da su se čak i u tim, slobodno mogu kažem, poznim godinama držali za ruke na ulici i da zaista ništa nije ukazivalo da će se ovakav zločin desiti. Više javno tužilaštvo je Miladinu L. odredilo pritvor, a daljom policijskom istragom utvrdit će se tačan uzrok ove tragedije. Serija saobraćajnih nesreća obeležila je vikend za nama. Za samo 24 sata nastradalo je 6 osoba. Iza nas je crna nedelja na putevima Srbije. Samo za vikend u seriji saobraćajnih nesreća 6 osoba je izgubilo život, većinom mladi. Mladi kao učesnici u saobraćaju su jedan od četiri ključna problema bezbednosti saobraćaja, ne samo u nas, već i na nivou Ujedinjenih nacija. Možemo taj problem rešavati na dva načina. Prvi način je isključivo kontrolom saobraćajne policije i isključivo merama prinude, a možemo rešavati i na drugi način, a to je da stavimo akcenat na predupređivanje, odnosno na saobraćajno obrazovanje i vaspitanje. 20-godišnji mladić poginuo je u teškoj saobraćajnoj nesreći koja se dogodila u subotu popodne kod Petrovaradina. Samo par sati kasnije, vraćajući se sa svadbe rođaka, otac i ćerka su sleteli sa puta i tom prilikom nesrećni muškarac je izgubio život na licu mesta, dok je 18-godišnja devojčica prebačena na odeljenje reanimacije. Pomenuću samo neke od tih slučajeva koji su onako bili baš strašni, da tako kažem. Izgubila je život devojka koja je imala 18 godina u Bariču. Imali smo saobraćajnu nesreću u kojoj je devojka upravljala automobilom. Na mestu suvozača je bio njen otac. On je nastradao, a ona je u dosta teškom stanju. Problem je što neko ko sedne za volan prvi put sa 17 ili 18 godina, on nema dovoljan nivo saobraćajne kulture, nema dovoljan nivo poznavanja određenih činjenica koji će usloviti njegovo ponašanje u vožnji. Naša deca u osnovnim školama uče šta znači crveno, šta znači zeleno, uče neka najosnovnija pravila saobraćaja za pešake, ali naša deca provedu 11 ili 12 godina u školskim klupama, ne nauče osnovne stvari. Imamo tu i dva pešaka koje su nastradala takođe u saobraćajnim nesrećama. Vodite računa kako vozite, vodite računa o pešacima, svuda ćete stići ukoliko idete oprezno i pažljivo. Neophodno je da svi učesnici u saobraćaju poštuju pravila kako bi broj ovakvih nesreća bio sveden na minimum. Ja bih i ovog puta apelovala na sve vozače da obrate pažnju, da jedna sekunda može da ugrozi i njihov život ili da upropaste život sebi na taj način što će nekome drugome nauditi ili ubiti. Ljudi moji, svi mi volimo automobile, svi mi volimo da se vozimo sve, ali poštujte ograničenje brzine, vežite sigurnosni pojas, prosto, znate kako kažu, veži sigurnosni pojas, neko te čeka kod kuće, neko te voli. Ovakve tragedije koje ste videli u prethodnom prilogu, policija pokušava da spreči na sve načine. Prethodne nedelje sprovela je akciju Fokus na putu. Pripadnici Uprave saobraćajne policije su proteklih dana u okviru međunarodne akcije pod nazivom Fokus na putu sprovodili pojačanu kontrolu vozača koji su koristili mobilni telefon. Pod lupom su bili i pešaci koji su sa slušalicama i telefonom bili učesnici saobraćaja. Mislim da je izuzetno važno da bude potpuno koncentracija kada se vozi i kada si pešak, jer nažalost najviše ginu pešaci. Pitanje je međunarodna akcija pod okriljem Rotpola i Ministarstvo unutrašnjih poslova Republike Srbije učestvuje u ovoj akciji zajedno sa 30 evropskih policija.
i zaista nastojimo da svim kompletnim ljudstvom i kompletnom materijalnom formacijom utičemo na smirivanje saobraćaja. Mislim da treba da se kontroliše, nažalost, preventiva i kaznene mere moraju da idu jedna uz drugu, jer prosto ne možete da verujete da samo taj jedan sekund nepažnje može da vas košta života, ruke, nogu ili bilo čega drugoga. Svakako se menja vaš život i život vaše porodice prilikom povrede. Saobraćajni stručnjaci upozoravaju da je pažnja centralni element bezbednosti. Ajde da uzmemo konkretnu situaciju, da banalizamo. Upravljate vozilom, obraćate, prisutni su svi elementi, vozilo, vozač, elementi bezbednosti, pešak, saobraćajni znak, kolovoz, drugi automobil, biciklista. Dakle, vama zazvoni telefon, vi prvo pogledate gde se on nalazi, ne bi li se javili. Dakle, sklanjate vaš fokus sa samog puta. Dakle, niste prisutni to vreme vizom. Zatim imamo manuelnu distrakciju pažnje. Šta to znači? Vi hvatate vaš telefon, ne bi li se javili. Sklanjate vaše ruke sa upravljačkog sistema, dakle manje ste bezbedni. Korišćenje mobilnog telefona tokom vožnje povećava rizik od saobraćajne nezgode za 4 pa do čak 20 puta. Vozač koji koristi mobilni telefon na nepropisan način tokom vožnje, pažnja mu je ometana. Kao kod vozača koji upravlja vozilom sa 0,8 promila alkohola u organizmu, to je donja granica visoke alkoholisanosti. A vozač koji kuca poruku ili surfuje za vreme vožnje po internetu putem svog telefona, pažnja mu je ometana kao kod vozača od 1,20 promila alkohola u organizmu. Pazite, to je teška alkoholisanost. I po defaultu, po normativu, ovakvi vozači su pod tim uticajem alkohola zadržavani na trežnju. Previše oni koji vozi suprotnom stranom i pešaka koji telefoniraju ne prelaze na pešački prelaz. Tokom ove godine saobraćajci su otkrili čak 38.000 vozača koji su nepravilno koristili mobilni telefon dok su upravljali vozilom. I 2.500 pešaka zbog nepravilne upotreba da li audio uređaja ili mobilnog telefona za vreme prelaska ulice. I svesni smo da je ovde negde bela brojka u pitanju. Siva je verovatno i siguran sam naravno veća. Neke istraživanja kažu da oko 5% vozača nepravilno koristi mobilni telefon. Što se tiče pešaka, svi smo mi učesnici u saobraćaju čim izađemo na ulicu. I na trotoaru, i na pešačkom prelazu, i van pešačkog prelaza može da se desi saobraćajna nezgoda. Zato je važno da svi vodimo računa, ali pre svega o svom životu, da zaštitimo svoj život, pa ćemo time zaštititi i tuđi. Ako uzmemo činjenicu u obzir da je najugroženija kategorija učesnika u saobraćaju od 15 do 30 godina, dakle, onaj uzrast koji najviše koristi mobilni telefon i slušalice, da li u svojstvu pešaka ili u svojstvu vozača, onda možemo da shvatimo zapravo koliko ih ometa u njihovom bezbednom učestvovanju upotreba mobilnog telefona ili audio uređaja za vreme prelaska kolovoza. Moram samo da spomenem, veliki broj osoba sa invaliditetom, nas ima između 500 i 700 hiljada i nama treba malo više vremena da pređemo ulicu i nama treba malo više pažnje, jer većina, nažalost, ljudi koji nemaju stečeni invaliditet imaju invaliditet i saobraćaja. Tako da bih negde apelovala svima da vode računa i da imaju strpljenja za pešake, ali takođe da pešaci izuzetno vode računa o svom životu, jer će tako spasiti i sebe i druge. Na putevima Srbije ove godine poginulo je 371 osoba, što je zaključno sa 10. oktobrom za 60 manje u odnosu na isti period prošle godine. I ove vesti iz Crne hronike obeležile su prethodnu nedelju.
Pet meseci nakon jezivog masakra u osnovnoj školi Vladislava Ribnikar u Beogradu, u kojem je ubijeno devetoro dece i čuvar, više javno tužilaštvo u Beogradu podiglo je optužnicu protiv oca i majke dečaka koji je počinio ovaj zločin. Okrivljeni Vladimir Kecmanović je optužen zbog krivičnog dela teško delo protiv opšte sigurnosti. Naime, postoji opravdana sumnja da je okrivljeni u periodu od godinu dana pre tragedije u osnovnoj školi Vladislav Ribnikar obučavao svog sina od 13 godina da rukuje vazdušnim i vatrenim oružjem kao i pripadajućom municijom, te da gađa u mete u obliku koncentričnih krugova, silueta ljudi, da puni okvir, zatim kako da stoji, kako da diše prilikom korišćenja vatrenog oružja. Takođe, sumnja se da je postupao suprotno odredbama zakona o oružju i municiji, kao i pravilnika o prostorno-tehničkim uslovima za bezbedno smeštenje i čuvanje oružja. Na jednom metku pronađen je DNK majke dečaka ubice, te je ona osumnjičena za nedozvoljenu proizvodnju, držanje, nošenje i promet oružja i eksplozivnih naprava. Mesec dana nakon otkrivanja misterioznog tunela koji vodi do depoa Višeg suda u Podgorici, policija je uhapsila dve osobe za koje se sumnja da su bile među kopačima ovog tunela. Tunel je prokopan ispod male raskrsnice koja vodi ka podrumu, odnosno depou Višeg suda. Iz stana u podrumu, znači zgrade dijagonalno preko puta Višeg suda. Pretpostavlja se da je uhapšena Crnogorka Katarina B, za kojom se tragalo od sredine septembra, iznajmila stan iz koga su pripadnici te ekipe prokopali tunel do Višeg suda. Tunel je prokopan tako da su vješto zaobiđene sve električne instalacije, vodovodne cijevi i sva druga infrastruktura. Znači da su organizatori bili jako dobro organizovani. Dan nakon hapšenja članice ove grupe na aerodromu u Švedskoj uhapšen je i Vladimir Erić, Srbin koji je osumnjičen da je učestvovao u kopanju ovog prolaza. Pored njih, policija je detaljnom istragom uhapsila još trojicu muškaraca za koje se sumnja da su pomagali kopačima misterioznog tunela. U toku prošle nedelje pripadnici policije razbili su još jednu organizovanu kriminalnu grupu za koju se sumnja da je neovlašćeno proizvodila i stavljala u promet opojnu drogu marihuanu. Tom prilikom uhapšen je IS, organizator ove grupe, zajedno sa još šest članova, a policija intenzivno traga za još jednim 47-godišnjim muškarcem. Pretres je izvršen na nekoliko lokacija u Srbiji, a samo u Subotici, u jednoj od laboratorija, pronađeno je preko 500 biljaka kanabis. Sumnja se da su uhapšeni muškarci deo kriminalne grupe koja je ovu drogu proizvodila i na teritoriji Austrije, Slovenije i Republike Srpske. Pripadnici policije u saradnji sa Evropolom uhapsili su petoricu Lozničana zbog sumnje da su izvršili krivično delo trgovina ljudima. Oni se sumnjiče da su decu uzrasta od 5 do 11 godina, kao i 37-godišnju Ukrajinku, terali da prose, dok su jednu 18-godišnju žrtvu držali u ropskom položaju. Tokom hapšenja zatečeno je šestoro dece od 6 do 11 godina koje su zbrinuta na sigurno, a osumnjičenima je određen pritvor do 30 dana. U zajedničkoj akciji Kraljevačke policije i jedinice za obezbeđenje određenih ličnosti i objekata MUP-a Srbije uhapšen je 54-godišnji ZV koji ima državljanstvo Slovenije i Federacije Bosne i Hercegovine. On se sumnjiči za krijumčarenje narkotika. Policija je u Beogradu u torbi osumnjičenog pronašla paket sa oko 1,2 kg kokaina koji je bio namenjen za dalju preprodaju. Zaplenjena je i veća količina novca u različitim valutama. I sledeće nedelje gledajte emisiju Na mesto zločina. Ja sam Maša Lekić, ostanite uz Prvu. Yeah.
mestu zločina sa Mašanom.